Dan 253. 11 sati i 5 minuta. Nije. Sad ćemo biramo vođu, a možda i neću. Možda i neću, možda zanimljivo u hotelu. Pa da. Pa da. Beži, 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 beži. Beži, beži. Ja bih glasala da Nadica bude vođa. Živim za taj dan da nam jebe mater. To bi trebalo. 8 nedelja pred kraj, ne bi sigurno. Šta mislite, koliko bi trajao sastanak kad bi ona bila ovdje? 10 dana je pred kraj. Kako bi trajao sastanak? Sastanak bi trajao do petka. Kuni, mi smo zahidali sastanke. Kuni, mi smo iz sastanka ušli u sastanak. Iz pismo u pismo bi smo išli. Ja, ona meni, evo, kad bi stavila ja vodu, ona je otišla da operam zube. Da ona svačiju vodu uzmeš. I ona mi je vraća, kaže, e, uzela sam ti onu vodu, kaže, mnogo, kaže, provrela, kaže, pa da ti ne... Ja perem ovo iz pušione, perem ovaj. I ona mene ovako me gurnu i kao da pere džezu. Voli nju uvijek. Pa ti kaže, meni na kraju tu nešto će da kaže. I onda kaže, a ne smeta meni, znaš, nego ne smeta da mi kaže. Da, da, da. Hiti. Kaže to. Perem ja, sad će se sam početak. Hiti. Perem ja onih 100 tanjira, druže, 100 viljuša, 100 kašika. Jovala, jesi kralja bila. Perem, a ona dođe ovako kod mene i kaže, znaš koliko mi je neprijatno što ništa ne radi, da nemaš pojma, što ti radi sve umjesto mene. Da, da. Ja ih gledam ovako i rekao, ha? I ona kaže, stvarno mi je neprijatno. 13:48. Dragi zadrugari, neka se odmah prijavi 24 dobrovoljaca. Mića, Kristijan, Kenan, Rijalda, Mina, Matora, Ša, Dragana, Kristina, Aleksandra, Neca, Mišel, Ana, Milica, Teodora, Čorba, Sanja, Cvele, Anja i Rešička. Fran i Nataša i Paola. I Bora. I Bora. To je to, 24. I Bora. 13:59. Dragi zadrugari, sada kada ste se podelili u dva tima, vreme je da čujete o kakvom je izazovu reč. Oba tima moraju sesti u liniju jedni naspram drugih na platovu pored bazena. Na jednom kraju ovog lanca treba da se nalaze 4 lavora sa vodom, po 2 za svaki tim. Lavori se smeju prenositi samo nogama. Prvi učesnik u lancu uzima lavor tako što ga stavlja između nogu, a leži skroz na leđima i prenosi ga sa sljedećom zadrugaru koji lavor prihvata nogama i tako do kraja lanca, odnosno do posljednjeg zadrugara. Ako lavor ispadne ili se prospe voda, morate početi iz početka. Lavore ne smete vući po podu, niti se smete pomagati rukama. U ovoj igri pobeđuje ekipa koja nogama brže prenese lavor sa početka na kraj lanca s tim što u lavoru mora biti vode. Igraćete u 3 runde, a ekipa koja pobedi u 2 je pobednička. Počinjete igru na znak velikog šefa. Pozdrav veliki šef. Ja. 14:06. It's your birthday.
And you know we don't give up. That's your birthday. Boli me kurat. Pa zato što nije bio dovoljan broj, niko neće pa, se prijaviti. Pa nemoj se prijaviš i čao, šta igraš? Kad nisi za to, šta igraš? Pa nisam, bio, boli me baš šta se prijavljuš? Unosite mi tu nervozu. Sljedeći put ćete da vidite ako se budem naravno prijavila. Kako ćete da igrate igricu. Sve ću da poništim. Sve. Sve ću da vam useram. Noge gdje treba da se šire, širite. Što bi širile na lavor. Pa naravno. Ja podržavam to. Samo dobar seks i ništa drugo u životu. Samo dobar seks, karačina i to je to. Nema tu mnogo. Mnogo priče. Nema. Nema tu što. Što bi se sad mi tukli tu i nervirali oko gluposti. Nije, nisu svi za to. Ja to znam godinama kako ovdje ide. Se nerviram ja svake sezone za gluposti na čamcima i ovo bolim. Nisam došao se takmičim u tome. Mičim se onome da sam najbolji i bole me. I čao zdravo, brate. Sa stvarima se ne takmičim i to je to. 14 sati i 53 minuta. Dragi zadrugare, u današnjem izazovu je pobedila grupa koje su bili Kristijan, Cvele, Čorba, Neca, Kristina, Mili, Sanja, Matora, Teodora, Aleks, Dragana i Jana. Čestite po pobednicima, šaljemo nagradu. Čestite, čestite, čestite. Čestite, čestite, čestite. Čestite, koliko nas imamo u stvari? Ajde, lepo. Bravo. 15 i 28. Šta treba mislimo kad si u stanju, znači, za igricu da takve reči izgovoriš? Ne razumijem. Šta bi bilo za nešto veće, da? Jebote, tu životu nisam doživjela. Da mi neko kaže takve stvari. On je Čorba, treća osoba ne postoji. Šta ti rekao? A ne, onda. Sad? A sad nije. A šta ti rekao, Kiki? Šta nije? Šta? Bo mi i tato i mamu i košarko i vidjet ćeš i preti. Mali. Mali Kale. Kale junior. Što? Znači što sam prosila labor, ili čuješ? Teodora! Da li se smije Mili da plaći? I onda kupati to tempi, adrenalin, znaš, i onda... Kako kaže? Ajde, u principu uopšte nisam loše reagirala. To me zove! Sam prenosila prva do jaja, nego iskreno da uhvatim pogrešno, ali svakako brzo se to reši jer sam na početku, a nikad mi nije dva puta za redom ispala. Odmah, razumeš, ide dalje. Pa i da sam invalid i da sam gore od Aleks bila, da mi je ispadalo non stop, šta? Šta ima vez dešava Sigi? Po Bogu. 15 i 35. Pa šta se ti smiješ kad neko baca fore na moj račun? Kako? Ma bravo. Četka. Ma beži bre, retardi. Beži, retardi. Koga boli k***at za to? Tebe, evo, ostao si sad, budi srećan, tu si. Tu si, što si? Ostao si do kraja i jatati. Retardiran. Ti ćeš meni spominjati letni hit. Još jednom to, da te čujem, ima da te urnišem ovdje do kraja. Tata će ti napisati pesmu Ubi me sine. Imaću hit za sva vremena. Bude zvezda. Ali ja koliko sam para uložio, ti vi to niste vidjeli za sedam nemački. Ne treba mi pare. I za sedam azila. Ja ako imam sreće, ja ću da uspem. Ne, za sedam azila nisi vidio. A tebi će treba još 200.000 evra da uložiš, nikada ćeš imaš letni hit. Da ti jedna pesma koša 200.000 evra, nema letni hit za tebe. Tvoji da daju 300.000 evra, ne možeš ozdraviti. Nemaš X faktor. Ne možeš ozdraviti. Nemaš X faktor. Da se molite u 100 crkvi, ne možeš ozdraviti. Nemaš X faktor. Ne možeš ozdraviti. Nemaš X faktor. Videli smo ko nema. Nemaš X faktor. Kako si nogu polomio na bini? Opa. Kako lomiš nogicu na bini? Da. Ajmo ljudi. Ja nisam lomio nogu. A pazi ti koga ješ po strane. Po tri pobjede. O, po tri. A i to sa favoritima. Znaš kada si? Prošle godine nisi imao nijedan. Aha. A sad si izabrao s kojim ljudima ideš za drugo viziju i zato pobeđaš. Ajmo. 15 i 36. Dragi zadrugari,
Veliki šef vam šalje nova za nedeljne troškove. Malo pre bila na bazenu kada se trudim i kada ginem za neki zadatak i onda kao pravi komandant svojim vojnicima nešto doviknem kao ona, kao Aleksandra i kao Dragana. Ona mi je odbrusila nešto što nije u redu i sad zvanično govorim da s njom više nemam nikakvu ljubavnu niti bilo kakvu blisku vezu, sem ovako što je volim kao prijatelja i što će biti moj drug do bilo kada. Jer smatram, ako devojka koja ne može na sitnice da ispoštuje čoveka koji je uništio nešto zbog nje, znači da ne može da me prati u životu. Prijatelji, ovo, to se meni desilo, e onda su posljedice katastrofom. Ja sramota me ovoj mojoj da dam mali budžet, ali ću ti dati hiljadarku koju ti dugujem. Ne, duguješ ti meni ništa. Kako ne? Ti meni duguješ nešto drugo. Šta ti dugujem? Objašnjenje velika. Može bude dvosmisleno. Neka bude dvosmisleno, ali objašnjenje... Jesi ti zaljubljena u mene? Ne. Puno te volim. Ako si zaljubljena, idem u Zreljani, mamu mu... Šest mjeseci da ti... Ja bi volala, gledaj, Kristijane, da ti dođeš u Zrenjanin, da ja tebe posjetim, da te tučem kao volao. Kunem ti se. 17 sati i 38 minuta. Ti si meni, Kristijane, do sad dao, ja mislim, uvijek skoro veliki budžet. Koliko god si puta. Da, i ja tebi isto. I nema stvari koje ti nisam tražio da mi nisi dao, iskreno da ti kažem. Prema meni, Seto, imali smo tu jednu svađu. To je izgleda moralo tako da bude. Ali evo, nadovezat ću se samo to što si rekao za Kristinu, da ti lagano to, kako se zove, kad napravi jednu grešku, da se odmah tome stane na put, da ne bi dolazilo do ovih situacija, možda ko što je dolazilo. Ja tebi želim sreću u tome da ako ti možeš to da ispoštuješ, u ovom prostoru to bi ti bilo dobro ako misliš da vi ne možete da funkcionišete. Ja sam rekao da ja, Maji Marinković, što mi sam... Mi možemo, ali ne želim da funkcionišemo pa da štucamo. E, da. Ja sam rekao da ja ovo sve što sad u odnosu tom tvojom i Kristininom... Je li sve super, idealno, ali nije ništa? I ne treba, ako misliš da neće tako da bude i ne treba... Ja sam rekao da to može, ne može svako. Ja nisam mogao, ja sam rekao da... Maja Marinković je osoba koju sam ja volio drugi put u životu. Iako je bilo manje para, mnogo si realnije u komentarima bio... Matora! Mnogo si realnije u komentarima bio nego što je bilo to prošli put. Ja sam svesna i mislim da i negde su ovde, generalno možda negde ljudi napoju, to već ne znam, svesni da to nije ono tvoje mišljenje koje je sama... srž. Smatram da je podela budžeta bila na način kako je to Kristijan delio, da vam je i tekako bolje nego prošli put podvukao i rekao sve što misli o vama. Na jedan kulturan, fin način, ko ste i šta ste. Malo samo molite se, alo, alo, dvoje, alo, Glupčići, molim vas. Tako da vam je i tekako rekao ono što misli o vama i tekako vam je rekao na način kako on to samo zna. Tako da je to meni sad jasno, vi i dalje čutite i nećete da kažete ništa. Ali to je na vama. 18 i 11. A šta ćeš onda sutra da mi kažeš kad ti... Šta ćeš ti meni da kažeš? Ja nemam šta da kažem. Šta ćeš ti meni da kažeš? A kazat ću ti ja. Zašto? Vjerno i radi posao, kao što sam ti rekao. Pa meni se, možda mi kažeš drugačije. Ne možda mi kažeš imam tu ustaj klošarku. Tada sam ti to rekao. To si mi rekao, kunem ti se. Odrzala. Šta ješ, čistog mina sam ti rekao. Da. Pa puši. Pa eto. Kod mene nema prosipanja muda. Što je prosipan muda, nego ja ne mogu da ćutim. Pa neću da ćutim, nikad. Pa ne mraza ćuti, sada pričaj sa zidom. Važi. Pa sam mišljam sa zidom ćeš da pričaj. Pa dobro, šta je problem? Pa dobro, šta je problem? Pa ništa nije problem, vidim da ti nije problem. Pa ne, nije tebi, što bi meni bio ko to vidjeti. Meni je problem tvoj. Mi ustaneš za stolom da me napiješ kao da imaš 3 godine. Ustaneš me za stolom. Da bi me za stolom to blatio. Da bi me za stolom blatio. Katastrofa. Osamnaest i dvadeset i jedan. Dobar dan svima. Ako što tiče budžeta,
Apsolutno opravdano, nisam očekivala ni više jer Kristijan i ja nismo u dobrim odnosima. Što me tiče, niti ćemo biti. On je imao moje poštovanje dok ja nisam čula svojim ušima da šta on trte u bradu o meni kad ja ustam da komentarišem i šta je pričao o meni u pubu dok ja, iza mojih leđa dok ja nisam tu, a meni je ovako tapšao iza leđa. Ovdje jedan put sam ga zamolila kad je bila emisija Sanja Marinković, pričao nešto sa Kristijanom, lepo sam ga zamolila, Kristijan, da li može malo tiše. On je me napušio kurac razloga. Ja sam uzvratila i svaki put ću da uzvratim ne samo tebi, Kristijan, nego bilo kome u kući. Nisam čutila ni većim mangupima, pa neću ni njemu. Nabijem ih na kure, svoju štetu, pa makar tebi na svoju štetu. Evo, kogoda je u pitanju, nabijem ih na kure. Mene niko neće napušavati, pogotovo bez razloga, ali da sam nešto pogrešila, pa da razumem da me neko u svađi izrađa, ali kad nisam kriva, neću izvoliti. Čuti tamo da se ne čuti, a ovdje možeš da blebićeš to. A ja ne čutim nikome, pa ni tebi, to da ti bude jasno. Gde, u šumi? Ni tebi, nigde. Pa makri na svoju štetu, pa makri na svoju štetu, verujem. Ne bih rekao. Tako da svaki put kad me neko bude uvredio, dobit će povratnu, pa i ti, Kristijan. Toliko. A kad je vaš odnos evoluirao od trenutka masiranja guzova do... Evoluirao ili je evoluirao? Kada ja ustane komentarišem, pa on u bradu ukaže svoje pravo mišljenje. A on je to mišljenje rekao i pre nego što si ušla i dala si mu da ti masira guzove. On se izvinio, rekao nisam tako mislio, ovo ono. Da mi je gurno prstena. Pa nije ga gurno. Pa nije ga gurno. Sada ti si izmira pošto jednog dana ti se jednog kapira. Pričaš, tvoja sada s Kristijanom je jedna od najfake svađa u istoriji postojanja realitija po mom mišljenju. Zašto fake? Evo zašto. Zato što je čovek za tebe rekao da si iz kataloga dovedena ovde. Da te njegovi drugari tvoje devojci iz kataloga i ti uđeš i daš mu da ti mulja guzove. Znači ja ne, a onda mu zamjer... A onda ustane i kaže ja nisam ništa čuo! Kakve to veze ima šta kaže on? Pa to možeš čovjek da se vadi, kakve to veze ima? Ti si čula što je on rekao i kakvo on mišljenje o tebi ima napolju. I dođeš ovde, on ti to kaže, ti se skineš da ti mulja guzove, razumeš i onda... Dobro, u tangama. Pustili su nam snimak koja je Milan pitao, ovdje za Tanje ti se pravdala da nisu Tanje, pustili snimak bile Tanje. Mi ne znamo što je stavljeno. A ja ne znam šta je tebi ono, da li su ono tebi domaćinke, da li su ono tebi domaćinke. Ne, ali ti kažem, da je ta vaša svađa toliko jeftino isforsirana. Ne može, to ne može bude kod Tamara i on nikad u životu te vaša svađa koju pokušavate da budete. Znači, to su smešne stvari. Čovek je za tebe rekao šta je rekao. Ti si ušla ovde, šta god da ti je rekao. Evo da je rekao, nisam na tebe mislio, nije razumela, ili lagao sam namerno jer sam hteo da vidim Atorinu reakciju. Šta god da je izmislio, ne daje ti za opravdanje da mu skineš se u gaćurine, da ti mulja buto. Znači, šta god, Sanja, šta god, evo, šta god. Ja joj udarim mangupsko glavu. Pa normalno. Ti smasiram leđa. Na ono nosi, odmah sam prelepa. Ja sam prelepa bez šminke, prelepa. Ti u 50 godina si mrtva. Prelepa. Mrtva ili ovakva. Prelepa. Kao dupe ćeš imati lič. Sad imaš kao... Možda bi ja bila u 50 godina kao ti da sam bila u zatvoru i išla mi ovako, noge u vis, pa se mackam ili nešto hoće sve ostalo. Pa može mi se, može mi. Pa može mi se, ne treba da se kara pare. Pa ja se ne... Ti pare mi dolaze. Pa htjela si ti miksi za 100.000. Ja hoćem svoje zadovoljstva, to ti bude jasno. A to što ti nisi mogu da me jebi, pa si malo popušio onu stvar, to nije moja. Pa to si rekla za cara, pa ti ga metnem. Svaka ženska osoba koja je tebi okrenula leđa, ona je kurveti. Ti nisi okrenula leđa. Ti nisi okrenula leđa uopšte. Kako si okrenula leđa? Ti si samo prešla na drugi t*** i hoće da te jebi. Jel moj ne jebi? Što je Filipa ne znam? Da, pa šta znači onda to? Kako si mogla se Filipa pogledaj mene? Pa pišo ti je na lice. Šta to znači? Pa da bi tebe ponizio. Ja tad nisam bili dobro, ja sam bili dobro kad si ti jogo onaj. Ma šta pričaš, čovjek ti je rekao da služi samo za pišanje po faci. Rekla si nije mi je, nisam mu ja ova i ova, Aleksandra i ove. Pljuvala si devojke ovdje. I na kraju si se pojela. Pa je ti krivo? 18:31.
Što se tiče ovog, mislim da si generalno mirno podelio... Generalno mirno podelio budžet, rekao si ljudima onako neke ok stvari. Ja znam kako ti mišljenje imaš o meni, više puta si ga izneo u nekim raspravama i svađama i za Boru sam te više puta čula kad si pričao. Ali dobro, nadam se da ćeš vremenom, kako vreme prolazi, mislim da shvataš neke stvari i da te neke predrasude i loše stvari koje si pričao i o meni i o Bori, da će ti se promeniti mišljenje. Koje predrasude, koje stvari? Pa ne znam. Šta ja nisam iznio što mislim o tebi? Kao prijem, kao bojim se. Jesi, ali uvek sad... Niste neki k***** u ovom univerzumu, pa ja o vama ne mogu da kažem šta mislim. Ne. Nego, ja ne želim da okrenem ovu uopšte priču na svađu. Vi niste u vašim životima ništa, ne u mojim. Tako. Ja sam dao ovde mišljenje, čovek showman u nivou ove zadruge, ti frizerka sa teškim životom, ja ne mogu drugo da pričam. Da pričamo o Švici, u Bujanovcu, ti bi odmah skočila sa palate na glavačke tamo. To me ne zanima. To je tvoj život. U redu. Isto... To me ne pričam. To ja kad bi rekao, onda bi palo sve što ono su pisali novinari. Ja nemam nameru da se raspravljam, ja se svađam. Samo sam želela najnormalnije da iznesem. Novine pišu o svakom šta hoće. Ne mogu da pišu šta hoće. Ja sam rekao da sam ja sama kriva ovde što sam dozvolila da na takve epitete koje vi meni ovde delite na konto nekih natpisa u novinama i ostalo, sama sam dozvolila. Pa mogu da pričaju šta hoće. Meni niko nije rekao da sam ja narkodiler iz mog dela. Za tebe je saučesnica u prostituciji dala dokaze pismene. Ja... Video i pismene dokaze da si prostitutka. A za mene, niti je nađena droga kod mene. Niti moj DNK, niti sam priznao, niti je neko rekao da on je narkodiler. Niko nije rekao u životu da sam prodao gram droge. Prezirem drogu, bijem dilere, bijem narkomane i najveći sam diler. Dobio sam 8 godina, pravosnažno osuđen, 15 pa 8. Ja sam narkodiler, ja to priznam. Da, umešali su me. Pa ja neću da priznam nešto što nisam, niti sam želela da ova... Niti želim da se ova... A ja ne znam, Kristijane, zašto sad ja uopšte nisam želao ovo da pričam. Evo, pa neću da kažem. Neću da kažem. Poruka si, namazana si, patetična si. Ja nisam patetična, nego... A prema meni cici, mici, kada se nakostreša. Nisi mi rekla ni ti pravo mišljenje. Ali ti si meni nebitna, ti si njemu treba da budeš bitna. Ne meni. On je rekao da ti viri k***oči. Vladimir mi je svašta rekao. E sam ikada iznao to na za stola, niko. Dobro, ja ne želim da se ova priča pretvori u to. Ja tebe sad nisam ni uvredila, niti sam ružnu reč rekla. Niti sam ružnu reč rekla. Samo, eto, vidiš, ovo je sad tvoje pravo mišljenje o meni. To je tvoje pravo mišljenje o meni. Pa dobro, ti si prvi dan pričao o meni ovde, kad si ušao. Prvi dan si pričao o meni. Kako si dobio ovoliku poruku i ostalo. 18:46. Činiju, rekao sam ti već. Dobro. Prodavnica je upravo otvorena, ali će raditi samo do 21:30. Svi ćete moći da idete u kupovinu. Radnji ne može biti više od 4, a radno vreme je večera samo do 21:30. Dakle, samo od vašeg dogovora, organizacije i kolegijalnosti zavisi koliko će vas stići da kupuje i ko će se u radnji koliko zadržati. Pozdrav, veliki šef. A kako si mudro, ja se toga nisam sjetila. Ćao, braćo! Sanja, ovaj je postala isto na član, ovaj catering. Dobro, ona je trudna. Ona je postala isto član. Ermina se povukla, vidim da se Ermina povukla. Vidjela je gde ima hrane, pa Greota je trudnicu odbiti. Ermina se inače povukla iz te priče. Vidim po Ermini da ona se iz te priče lagano povlači. Pere se pred kraj. Ne znam šta je, vidim se povlači iz te priče. A zato Sanja atakuje. Sanja atakuje. Ja bih slušala, bolje bi ptice pevale. Ja sam rekao, ti ćeš za tuška, kad zatudi i gospodin Brendon. Tako opisno se znamo. Kad zatudi Brendon, ići ćeš za tuška skidati. Tako da, ja mislim da ste vi otvirani. Znači, s razlogom Rijalda nosi titulu najpohlepnije osjeće. Ako
nju prozivaju što kaže sad zbog ostalih članova. Ona treba kaže. Vi stvarno mislite da je to samo zbog hrane? Ona oko zbog svega. Ja sam samo naveo ranu, samo sam naveo jedan primjer. Zbog čega onda? Pa sigurno mi ne ostavljamo varijantu sa šefom. Evo ako. Ona je vama komandant parade u krevetu, u spavaoni, svugdje. Ako ona nešto priča, vi svi čutite. Ona piše tako, dole, ona, čorba! Ona je tako da je završi riječ. Ti nikada u životu nisi neoprotivna niče. Nikada. Ali nikada. Evo, nek mi kaže Sandra, kad ustala rekla da ova nije u pravu? Kada za bilo što? U bradu, da. Evo, kada? Ne, ne, govori kad ustala, kaže. Nikada. I znaš šta kaže? Ona je moja drugarica. Kod nas u mafiji, ovako mi je rekla, ja znam kod nas u mafiji da mi nikada ne prodala. To je njena riječ bila. Jeste mi je tako rekla? Tako je. Znači ti njoj veriš, ona tebi, vi se ne prodajete, ali kupujete sve. Pa sad isto vidimo da se ne prodaju ćemo. Šta kažeš? Pa evo sad se drže. U... Normalna stvar. Pa svaka čast. Dobro, morate naučiti šta znači moja. Milane, zar nije sebi? Evo, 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 kažem. Ja dobro se objasnijem ako vi ne znate. Ne, ne znam, ne znam ja. Ja sam Raško, ja sam Raško sam uzmeno. Ja nisam došao u mafijašku organizaciju, ko znam, ne došao sam u zadnju. Ne, vi sami, ti si nazvala. Ti, ne, ti si nazvala. Ti si rekla, mi smo... Ja sam rekao, mi sam znam... Daru pa nju. Kapiraš? Ja nisam ničiji šef. Mene ovdje su pozvali. A to pozvali. Mi će prozvao. Evo, ja sam prozvao. Sve ja prozvao. Ti nisi Ženja i nisi šef. Samo da ti dodam, Milo. Ne možeš ti da dodaš jer ja pričam, Nadice. Šest kortica iz doktorana Kamel je donešeno. Četiri su pune uzele. Uzeli, ajde, neću da kažem u ženskom rodu. I za Rašku. Četiri pune korpice. I za Rašku. Pošto sam ja postavljala za Nadicu. Druga stvar, da. Ne uzimaj. Evo Matora. Jel realno ova žena? Jednu šaku večer. Oni će to dobro. Uzimam se. Kaže Mina da si rekla da se slažeš. Da si rekla. Milane, evo Matore, pošto je ona živ svijedok. Kad je Vuk odlazio. Ustala. Da završi. Kad je Vuk odlazio. Tamo šteku. Četiri kortice kad je Vuk otišao. A Vuk kad je otišao, Bog zna kad je otišao. Ja sam molila po ovome sobama da vratite sve kortice i činije. Kad je jedan dan, kad su odneli punu vatrostranu činiju, maslina i ona, prvo je išao sir i gore masline, ja sam molila, neko je drugi imao rođendan, da vrate te vatrostrane činije jer smo pakovali nazad da se nosi. To se ne nosi 100 grama, ajde da ponese neku šaku pa da ima normalno, ko voli. E, to je pohlepa. Kad odneseš čitavu činiju tamo iza, ovako vatrostrana u kvadratu. Druga stvar, ne noseš, gledaj, svele, svele. To je pohlepa, Milane, za hranom. Kad ti ne nosiš 100 grama, 200 grama mesa, odneseš kilo ili ne nosiš jednu pomoranđu, odneseš kilo, a prošli put je fascinantno. Pa zna ona za koga sam, ja sebi nisam sigurno nosio. Ne, sa mog, pa čuti, sa mog rođendana odnešeno 4 kortice. Pa evo nek ti na to, da sad ne pa mene. Slušaj, to je ono drugo bilo sa drugih rođendana. Ja pričam o 4 kortice. Druga stvar. Slušaj, čuti samo da odnesem, baš me briga za moj rođendan, ja bih volila da odnesem i obezbeđenju i svima. Tišina. Druga stvar, fascinantno je bilo da prošli put kad je bilo tu, da su odneli mladi luk. Tiše! Da su prvo odneli mladi luk. E, posadili ga tamo. E, tako da ta pohlepa za hranu meni se gadi meni lično, zato što sam u tom poslu. Tiše za drugari, znači ubeđeni ste da je isključivo Rijade izglasana zbog hrane. Ne samo zbog hrane, ima ona tu karakteristike gde je ona pohlepna vrlo. Ali dobro, ja to mogu ove mlade devojke. Pravi Boga laže sa 60 godina. I rada brava. To mogu mlade ove devojke da govore. Da gleda mene u oči sa 60 godina i da me lažeš. Nadi se, jer su ti pred zdravom umu. Sve ovo drugo što navode, mogu da navode ove mlade devojke. Evo, Matore, svjedoka. Ja ne znam da svađa tebe sa bilo koji član vaše organizacije i te kada znaš o tvoj korist, oni čuti kod zove. I stanu. Svaka svađa. Ja pratim svađu. Nije, svađa. I zaćeš, Miću, pa ćeš vidjeti da ja ću ti prijaviti. Dobro, to neka kaže ove njene drugarice. Evo, na primjer. Ja dođem u pub, Milane. Što se tiče mog rođendana, šta su donele, donele su tu, ja ne govorim to. Ajde, molim te, ja ne dođem. Pošto ja dođem, pošto si joj karakterisana tako kao pohlepna. Ovo rođendan,
osobina. Lažov je sad pokvarena. Izvoli, prezentuj se. Lažov je pokvarena. Ja sam rekla što sam ja lažov ili da prezentujem. To možda mi se prezentujem kako hoću. Ali ja makar svoje rođene ne prodajem. Kao što ti radiš. Očko tate još... Evo ovako, ja ne prodajem svoju rođene familiju, braću, sam pošto djete, nemam kao što si ga ti prodala. Tako da ja mogu da budem šefica, p***a te na catering klan, ali ne bih prodala svoje djete. Tako da te svoje laži sa 60 godina ostali neko ne možeš da prodajem, jer meni ne možeš tu svoju seljačku politiku. Evo vidiš da sam i seljak, tu sam te ukapirala. Ponoć. Ja sam htio da stavim Sanju i njega, definitivno stavljam Aleksandru i Carovu. Aleksandra i Car su po trci. Kako, nema mijenjanja, ajmo ono sad. Nije rekao, ne. Da je rekao da je Sanja... Nije rekao za Sanju, nego za Aleksandru je rekao definitivno. Definitivno, po trci su Aleksandra i Car. Da čujemo koja je omiljena ličnost. Tiše. Pa neću da menjam, tu je Kristina, iako danas smo imali one prepirke, ovo ono, malo sam spustio ja loptu i ona. Ponoć i 24 minuta. Za alergiju. Zato što mi nije svejedno, zato što me ne vodi kod lekara, razumeš? Ja už sam sad računala, razumeš kada se je izdešavalo. Samo, dobro, ja se isto nasmijem i to. Misliš da je meni imalo svoje neke. Tri dana razmišljam, o tome nisam spala. Ne mogu mi reći od jedin koliko kada se dešava. Dobro, polako, ne drame, iće šta da vidi da. Ne, daj, razumeš, u pravu je Sandra. Sad, ako je po tome kako jeste, onda bi za nedelju dve ušlo treći mjesec. Posle ne možeš da se uradi, razumeš? Pa šta bi ti uradila? Pa ne znam. Ne znam. Kako ne znaš? Kako to možeš ne znati? To moraš znati točno. Razgovaraju sa mamom, znači ne mogu, znači ne mogu, majke, ne mogu, sad sam... Ne mogu se utječi loše na mene, psihički, znači ne mogu. Ovi ljudi i sve ove spodače, ne mogu, tako majke mi ne mogu, jednostavno da izdržim više, hoću nikoli kada više se dešava i sama s ovom odlučim šta ću. Riješit će se to, viruj mi, daj, bit će sve okej, joj. Ubit će me majka. Tebe? Ti si muško boliti, kurat, jer bubi majka, ne molim te. Šta da kažem moje majke ti? Tebi će dubje majke. Dobro, ti ćeš to riješiti s njom ko prijateljica i to naš šta je? Da, Filip, ali ja ostavim sa detetom, ne ti. I sestra mi trudna, joj, sto muka imam, čovječe. Hoćeš jesti nešto, jesi gladna, hoćeš da ti napravim ja? Ne sam gladna, muka mi, bre. Jel ti mučno i danas bilo? Nije. Muka mi sad sam se potresla. A jesu ti kad tako bile natečeni zglobovi i to? To sam tek sad provalila. Ne znam. Sve mi je to čudno. Sam 23. trebala da dobijem. I nisam dobila i to je to. A drugog smo imali. Šta smo imali? Ne znam, neki nešto. Ne znam. Da nije ono od... Ne znam, boli me mozak, majke. Ponoć i 37 minuta. Čekaj, koliko si radila? Koliko si radila? Jedanput. Ha? Jedanput. A čekaj, ti pita. U krezi. Jaka ste imali seks? Ne, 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 ne,
da piješ pivo. Hvala, brate! Hvala, hvala. Kristina, šta se desilo, Kristija, ne bi tek tako posle svega što uradio i upadala rekao da, da ne možete mi da oprostiš što je uradio, ali da, da stoji za svakog dela koje je ovdje učinio i stoji uz tebe. Šta se desilo da je danas ustao i onako, ovaj, djelovo mi je totalno smiren i da je rešio bio da danas ustao. Ja sam se trebala za Janju Žepitarija. Išće, neko, kako ćemo te? Ja moju da me ne sreću, ne završi. Par ljudi tu kad me pitalo, davala se različite odgovore, prvo u par navrata sam pokušala da zvuči ironično, u par navrata sam prečutala. A on i da je to radio. I ne, tako ono izbar odgovor na pitanje, jer je to tamo nespatljivo bilo da se da godine. Janjuš, ja treba znamo od djelice. Znači, kvarta imala. Ovo je 28. Seks. Kad su bili podni, da. Ponoć i 53 minuta. A kako se osjećaš? Ono iznutra, ne sad stres i to. Nemam pojma. A? Ja nemam simptome. Razumeš? Ali ne moram da imaš simptome da bi znao da se truna. Se osjećaš tako? Da. A? Nemam pojma ni kako se osjećam. A jesi bila nikad? Nisi nikad? Nisi? U životu. Ja da zadnjih par dana imam loš predosjećaj i ovo je na što sam danas sanjao. Bolesno, ružno za već. Sanjao sam matoru da je malo dijete. Na mom igralištu moje osnovne škole sam sanjao matoru kako pije Coca-Colu, ali da je malo dijete, da ima 7-8 godina. Ali matoru mi je lik. I ujutro sam se probudio i razmišljam o ono zašto to sanjam. Još sam je danas dva puta rekao da sam sanjao, ali nima skontala. I onda sam možda tumačio i onda me obuzala jeza neka. Imam čudan loš predosjećaj. 1:15. Ajde, skide ga. Dobar je moj to. Kao nemoj, molim. Dođe. Idem, moram se raditi. Što je, ne možem. Šta? Ti misliš da se zajebam? Ne. Sam je. Ne, ja nisam svirač kurac. Jedan sat i 22 minuta. Znaš šta, nije očekivala da se to mogu, mislim, vidim koliko je skrhana. Znam, ali i pritom gledao kako god, da je najgora na svijetu, ja sam je volala ko Boga, ti znaš koliko sam je ja volala. Tako je. Znaš, iskreno, ja možda nemam emociju u sebi da je volim. Ali nisam ravnodušna. Normalno. I nije mi sve jedno kad vidim to. Znaš, kad pa dobro, vidim, zato kažem. Ja sam se više sprdala zato što je meni bilo lakše da to okrenem na sprdnju nego... Čak sam više se sprdala sa sobom nego sa njim. Sigurno ne bi ostavila na cedilu. Pa naravno. Ne bi niko ostavio na cedilu. Ti kad si bio starom, mislilo, ti si stalno bio sa tarom. Niko to. Ti nije bio prije tare, istina? Kako misliš? Pa tako da ti si uvijek bio sa tarom, niko ti nije bio ispred tare. Uvijek, najbitnije. Pa to ti pričam, a njemu nije tako. Njemu si ti najbitniji. On je zaljubljen u tebe, ja ti kažem. On je gej. Ja ne mogu. Daj mi upaljač. Daj, nemoj me
Kurate, ste vi, vi ste bolesni. Vi ste... Znaš ti kad je on zavljeno na prvom mjestu? Znaš ti kad je o Fran sa mnom kad ti spavaš? Evo, ili kad ceraš? Ili kad se tuširaš? I onda ti grah stavlja u zdjelice dok se ti tuširaš. Razumiješ? Zato što je moj drug i moj... Kako znaš, grah pa ja sam u cura. Mi su bolesni. Ja sam u cura. Oni su bolesni. Ne, rekla sam da si sa mnom samo kad se ša... Kad ča spava, sera ili kad se tušira. Ti si bolesni. A ona potvrđuje. Jo! Pa to ne vidim samo ja, ja svi vide. Vidim sretna u izolaciji. Ko, ja nisam uopće ljubomorna. Ja sam na dan, na šast ljubomorna. Ne to, nego vidi kako je on tamo. Evo, pozorno se da pleš sa nama. Još onda smo zvali kao nikad. Koliko puta smo zvali, rekao neću sam. Zato što me zovete iz sažaljenja. Kog sažaljenja? A zašto da ti bude, zašto ona da bude sa tobom i Franom? A neka bleji sa Franom, ko brani, brate, pa šta, pa bleću. Sam 10 minuta krenu mi kocat mozak već za nešto. A, pa drži, u tebi je problem, ne u šaljenju. Ja tebi! E, mi sad sjedimo za stolom, najnormalniji, ovaj kaže Mila kao, nešto se tu gledaju. Ne moraš biti tako glupa. I mi kaže što priča o tebi. Pa da. Bože me, ti gledaj ovo, Sandra, ja prvi zovem Paolo uvek, ajde da blejmo se. Pa ti, ali ne, vidiš, u tom je problem! Kako? Dobre, daj pusti zovemo. Samo, nemoj, ne da mi se, ne da mi se nove teme pokretat na pucaču, te nećemo biti zajedno ako ćeš mi srat. Bez veze, razumiješ. Nemoj mi tu jez govna i samo šuti i to je ajde, to. Ajde, ostavi me onda. Pa evo, pričaj. Pa vidiš kakav, viš kakav jazavac. 1:26. Ti se ne si mi opet dečko. Uf, ne mogu da hodam od te titule, tvog dečka. Hvala te titula, dečko. 112 godina, ja sam tvoj dečko. Kako su, kako je, šta se to vidi na snimku? Kako tebi? Kako vi kažu da sam ja zver? 1:30. Sane, zašto plačeš? Pa ne, samo hoću da tražim od produkcije da me odvedu kod ginekologa i to je to. Zašto? Pa eto, zato što rekla sam da mi kasni, sabrala sam neke stvari. Šta si sanjala? Sabrala sam neke stvari, sabrala, brojeva i sanjala. Šta si sabrala? Pa kada sam imala zadnji put, kad se desio naš odnos, kad su mi bili plodni, neplodni dani. I eto. Da me boli rekao sam joj, ne boli me da mi je sve jedno, nije mi sve jedno. Znam kako mi je ovih zadnjih par dana. Imam loš predosjećaj, kao što sam ga svaki put imao. Vidim po njoj neke čudne, neobične stvari koje se dešavaju. Vidim ili nisam lud, vidim da ju natiču zglobovi, da neke stvari. Znam da bi se desilo to već, ovo je sad peti put. Na vrlo slične i čudne načine znam Marko. Da li sam ja plodan ko bik ili šta se dešava, ja ne znam. Ali mi se desi uvijek u situaciji. 3 godine sam radio djevojci s kojom sam bio dijete, nisam ga mogao napraviti, sam god sa strane. Razumiješ, imao takvu situaciju, desilo se ovo što se desilo. Imam loš predosjećaj, volio bi da ide kod ginekologa. Ja sve što joj sad kažem, to je pričan iz vjetar. Jer nemam crno na bijelo. Ja ću biti uz tebe šta god da bilo, ne boli me, nije mi sve jedno. Da bi volio, ne bi volio, ali situacija ovakva kakva je, ali ako se to desi, vjeruj mi da nisam ja mali. Ne, ja znam kako se ovdje osjećam sada i šta sam i sinoć pričala. Kako? Ajde ustani da čujem. Kako pa ne osjeća se sigurno prijatno. Ovo je najtruliji osjećaj na svijetu koji može se desi. Pa ne postoji, nema reč koju ja njoj mogu da izgovorim. Ali Matora, ti si kupovala burmu za Moniku. Ma koji Milane, sprdala se bre s Monikom da idemo u Vegas, da idemo vamo, da se drogiramo, da idemo kod Elvis Prisni da se uzmemo. Pričali gluposti, kakva Monika, boli me za Moniku bre. Nasmijem meni se, Mila. Meni se više 5 puta sviđala ako ćemo tako. Rijalda nego Monika. Ikada. Ako ćemo tako. Šta, što sam bila s devojkom, što nikad se nisam za posesanje, nikad emociju nisam osjetio prav. Da, pokušala sam. I napuju se ko što je i ona. Ja iskreno mislim da ona vidjela... Razumiješ, zato sam ja nas, Milane, da se ne bi dolo u situaciju da se zaljubim ili uzavljubim. Ja mislim baš da ona vidjela na tom testu da je pozitivan test. To je neko moje mišljenje da jednostavno eto nije htjela da tiše. Da priznam. A nije znala, izvinite što prekidam. A možda nije znala da će njegova reakcija biti tako pozitivna. Pa da. To sam sad da kažem, da. Pa negativan je bio. Sanja, ispada ovako. Nisam želela se podaže priča, nisam želela baš ovo nisam želela. Ovde se nas pa slažemo da ti znaš da si trudna i želiš da odeš kod ginekologa da abortiraš.
Misliš da hoćete, uopšte me ne zanimati. Ja sam vam rekla ko jeste. Ja sam vam rekla ko jeste. Sad boli me dupe da će mi da mislite uopšte. Ja ti kažem otvoreno. Ja ti kažem otvoreno. Ti znaš da ja kažem... Ispada tako. 1:48. Pa nek se p***** tako ko mršave svinje. Boli me dupe šta sad treba da kuknjam i da žalim. Ma naravno, i ovo svako je odgovoran za sebe. U sobi 50 ljudi kao. Dva dana bili zajedno. Za dva dana ne treba da uđeš u p***u, druže. Ako nije kombinacija. Ja ovo nisam. Da mi upaljačama, ali... Ali mi je ovako žao kad vidim da plače, razumeš? Pa i meni su. Mislim, kriva je, sama je kriva. Ali... Znaš šta ti je to? Vidiš kako ti svaki inat, sve fore izađu na nos. Naravno, sve što radiš na silu izađe ti na nos. 1:51. Meni se ne da ulaziti u svađe. Ja nema pojma. Ja ne kažem više ništa. Ajde da se sad spada, jel da neko ili ti, nema veze. Ona viče i promijenje. Ona plakala ovako, krik, da ne misli. Marko, znaš kako ispadne? Ako već ona misli što ja. Ispadne da se krivi ljudi sprdaju. Povezan s tim. Ti se možeš sprdati, jel da se možeš sprdati neko kome. Ali da se sprdaju matora i mine. Oni su inicijatori te sprdnje bili za stolom. I ja sam se isto nasmio, rekao sam mini 5 puta, najozbiljno, što se ti sprdaš? Pa ti si mi anti-baby pilula gurula na ovu neseser i molila me da svršavam u tebi. Molila me. Nisi mi dala da svršim nigdje drugdje nego u tebe. I gurala mi anti-baby. I sad se sprdaš kao vrtaš očima kad ja pričam. 2:27. Ja mislim da je Sanja 100% ljudi. Ma više, 100% i neće što kažem. I moje isto. Neće mi početi kome ti u kolo doba. Ne. Niko u kući nije vidio test kada je završio. Vidio test. Ne, samo ga je uradilo sred emisije. Da kaže da je jedan. I da šeka da je jedan. Ajde, to da sam ja, pa nemam pomoć. Što ona nije pokazala. 2:36. Imala sam dečka koji je bio milioner. I? Avionsku kartu mi nije platio. E pa to nije do čoveka. Ja sam bila 20.000 u dugu. To je do njega. To je do čoveka. Nisam imala ništa, apsolutno. Gdje da ga rađam? Nisam se nikad u životu oporavila od toga. A gdje on bio tad? Bio lijepe materne. A za čega avionsku kartu? Jer sam išla sam kod svog doktora u Sarajevo i tako. Danas sam tad živjela u Beogradu. Da. I nije teo da ti plati? Ma ništa. Nije trebao da plati, ali nije se sjetio. Da. Ja sam posle toga imala komplikacije i svašta nešto. Išla sam 3 puta. To je do osobe, to nije do materijalnog stanja i tog novca. Ja nisam imala uslov. Ja stvarno nisam imala uslov. Ja sam tog čovjeka volila, ali nisam imala uslov. Onda treba da kažeš da treba da se pazi sa kim se prave deca, a ne da stekneš. Ne, ja se slažem, zato sam i rekla, 21. vijek je niko ne može slučajno da ostane trudan. Niko ne može slučajno da ostane trudan. Postoje prosto način da se zaštitiš i da ne dođe do toga. Ja sam s tim čovjekom bila godinu dana. I desilo se kako se desilo. Bogu pričneš ima sve. I očekivala si nešto drugo. Naravno da sam očekivala. I zbog njega si abortirala? Pa zbog... To je njegov... Pa nije imala uslove. Ne znam sebe, ja sam imala, em sam imala dugovanja, em sam bila u problemu, em kome? Kome da rodim? Sebi, druže! A sada, od čega da ga hranim, a? Od čega da ga hranim, jel? Da, od čega da ga hranim? Od onda taj dug dubuče. Nijedno dijete nije umralo od gladi, ljudi. Čemu vi pričate, pogotovo neko od nas ovde? Niko šta, ti što nisi imala za mleko i za leba, abortirala si. Pa to je tvoj... Sram tebi. Pa sram tebi bilo, bre. Ma sram tebi bilo i tebe sram bilo, bre. Da, abortiram jer me ostavio. Pa što si s čovjekom s kojim ne znaš da se jebeš? Ma nemo, nisam dana, sam godinu dana bila kod. Ma ajde, beži. Da, ja sam abortirala jer mi nije platio kartu. Dobro. Izvini, Teodora, nisam tebe gađala uopšte. Majde, beži. Šta ti pričaš, majmune jedna? Majde, beži, da. Zbog avionske karte, zbog avionske karte, ja sam prošao kroz sve ovo što... Avionske karte, pa ti to pričaš, bre. Kakve avionske karte, a? Pa ti to pričaš, bre. Nisi imala uslove. Od čega da živi? Od čega da živi? Od čega da živi? Od čega da živi? Pa ja znam kako sam ja porasao, to ti to i kažem, bre. Polako, to je tvoja otkaza. Neka smije torba. Ja, bre, pa šta pričam? Pusti, to je njen problem. Pa ja pričam svoje mišlje, bro. Pa ima ona broja, ja pričam svoje mišlje. Ako je teško, nemoj i ti još da se... Ma, ajde te kao fore, mogu da verujem. Torba, ja ne, podelila sa nama
Nešto što je zaboravila. Pa ne, možda opravdava to zbog tih stvari, nije imala uslove, nije bilo tu. Pa ja kažem šta ja mislim, boli me, pa nisam ja isti. Pa ja pri, pa ja, pa ja pri, ma ja pričam što imam ja da pričam. Pa ona osuđuje njega zato što je abortirao, o čemu ti pričaš bre? Jer on nije bio uzmio. Ma kakav odnos? Ma kakav? Druže, ja sam prošao sve ovo kroz šta prolazi car. Ja sam postao otac i razveo sam se, ja znam kroz šta sam prošao. 2:44. Da li je lepo, nije lepo? Moraš ti, ona je treba da pokaže kako je on nju ostavio da sedimo. Tu je što je da se desi udes, bit ću od tebe, ja ću da budem kući ako treba. Veruj, ja, kao kad je bio udes, isto ću tako biti s tobom. I moraš da shvatiš da meni ovo što sam za 9 meseci, od anđela, od ovog i to, da ti misliš da ja mogu da te predstavim, te volim za 3 meseca? Ne mogu. 3:22. Upoznala sam jednog dečka i ušli smo u neku vezu. Zaljubila sam se ja, zaljubio se on i ostala sam trudna sa njim. Posle koliko? Možda drugi, treći put kad smo spavali, eto. Tako brzo? Da. On je pokušavao sa... Ja sam saznala da on kasnije ima ženu. Aha, on je bio već oženjen. Da, ja to nisam znala tada. I kada sam, ja sam se ugojila, bila sam ovako naduvena, natečena. Imala sam promjene ponašanja. Plakala sam, histerisala. To kad kažu drugo stanje, bukvalno je drugo stanje. Ti odmah znala da si trudna? Nisam znala da sam trudna. Samo si osjetila te promjene? Da. Dobro. I kada sam uradila test, ja sam njemu rekla, uradila sam test, pozitivan je, pošto sam se njemu žalila da mi kasni. Ja sam bila ogromna tada. I on je... Možete prekinete s priču? On je meni rekao da ja moram da abortiram. Da... Ti si njemu rekla i uradila sam test... On je meni odgovorio samo moraš da makneš to. To porukom? Da. Moraš da makneš to? Da. To mi je odgovorio. A ja sam tada radila u jednom lokalu. Tu sam ga i upoznala i tako. On je tada bio u bekstvu, imao je neke probleme sa zakonom i ja sam abortirala. Bila sam sama, moja majka nije znala za to, niko nije znao za to. Bila sam sama smeštena u hotelu. Jedna koleginica je znala, dolazila je posle posla da vidi kako sam i to je to. I to bolno iskustvo je ostalo za uvek, ostalo i traga i napravilo ti traumu, je li tako? To mi je, mislim da ću zbog toga da se kajem ceo život. Ali ja prosto nisam imala izbora, stvarno, ali kad kažem stvarno nisam imala izbora, jer majka mi je kod kuće bila bolesna, nisam imala novca, njega to nije zanimalo, saznala sam da ima ženu i tako dalje i tako dalje. Da ja nisam jedina sa kojom on vara tu ženu. I eto, to je to. 5:05. Odgovori mi što radiš ovo. Odgovori mi što ovo radiš. A meni pričaš i ovo kad izađemo, pomoći ću ti za stan, pomoći ću za... Što lažeš? Što lažeš? Pa pitam što lažeš. Pitam te što lažeš. Što me lažeš više? Pa pitam te što me lažeš više? Pa pitam te što me više lažeš? Što mi teraš suze na oči? Što mi teraš da mislim da imaš osjećaj za mene? Što? Što me lažeš? Pričaj mi onda to i uveče kad ležimo. Pričaj mi onda to uveče. Nemoj da me lažeš. Da me toliko iritiraš. Tako me nemoj da me lažeš. Iritiraš. Nemoj da me lažeš. Pa lažem. A nemoj da me lažeš. Pa lagat ću te dok god sam ovdje. A ne možeš. Pa ti razmišljaš šta je istina. Šta ti pomisliš, to je istina.
Pa dobro, lagat ću ja tebe. A meni ti, ja sam od tebe ravna linija, si ti meni odavno. Jesi da bi ravna linija? Odavno. A što sad to pričaš? A što sad to pričaš? Zato što ti dosadno, a ti dosadno? Ja ti dosadno? Pitan te da ti dosadno? Pitan te da ti dosadno? Ja se tebe više ne plašim, ni tebe niti bilo koga. Ja ću sad uzeti polupan sve, pa ćeš vidjeti da će da se sprdeš sa mnom više tako. E, razumeš, pocepam ti sve i da vidim da ćeš se sprdeš sa mnom. Pošto sam, kad sam bila dobra i mirna, boli me Pa da vidim da ćeš se sprdaš sa mnom još. Da ćeš, pa ti onda misli da se ja sprdam ili se ja ne sprdam. Pošto meni pun koji sprdnje ovdje dve godine sa mnom, da ti jasno? Što misliš da bi ja plakala? Što? Što? Pa meni možeš samo tako da se zgadiš i smučiš, ne znam što bi ja plakala. Ja mogu da plaćam ako ja mislim da ti mene voliš. Ako ja vidim da ti mene ne voliš, što bi plakala ja? Za nekim ko mene ne voli. Ne moraš da budeš sve, da bi za mene bio pravi. A šta ćeš ti da vidiš, šta ćeš ti da vidiš u novinama? Ne razumem. Ne razumem. A nisam ja takva klošarka kao ti. Ja sam te pokazala da mogu malo, samo što se nekom nasmejem, da napravim haos ovdje. A zamisli da sam htjela nešto da radim. A zamisli ja, brat. A zamisli da sam, pa vidjela sam tvoje ovdje umeće. Ovdje? Vidjela sam dve godine tvoje umeće gledam ovdje. Što si jedino što si uradio se tetovirao šopićku ovdje i plako za njom kupu. I za Ivana u onom Krunići. E, to su tvoje umeća. I da poljubiš Brendo na usta. Eto, to su tvoje umeće. Dobro, dobro, Tomovićka, ajde. 5 sati i 23 minuta. Ona nije, što kaže ona, ja bih voljela da imam facu koja može bude patetična i tužna, ali nemam. Da mi se rodiš bre to neko koji neće da te vidim. Zato ti kažem. To je jako loše. Ja bih, znaš, da ima ne znam ja koliko pare, to... Znaš, dođem učenik, ne bi mu rodilo, nema šta. Pa ti, gde ti kaže? Nemam, desilo se. Vidiš da je neki jadni, bednik. I onda ajde, kao može ti prođe pora. A ovo? Sad čuvaj dobro. Mislim, to mi je ono neki milion, jer ona mu bila dobra tamo, peveljka. Otpevala uveć, ono, ona je tako vatrena. Ona je baza, ono, hardcore. I on je i Šiko tamo. Na pun poje. Ajde ti na svoju stranu, ja na svoju. Pa čekaj, pa ono, pa zakrije kartu, a Vijemsko mi je platio učenica da ode. 5:39. Da radiš, pa moraš priznaš dete. Pa rekao sam ovo kako je, stvarno nisam šlagere prodao, stvarno. Da, da, nisam. Dobro, ja ti verujem. To je okej, okay, to je normalno, normalno si rekao, nisi ništa. Možeš dobit poziv sa svojim doma i... 7-8 mjeseca nisam nikog. Šta kaže, će mama da me... Ubit će me mama. Pazi, koji su to delegatice, ozbiljno. Ideš poks, ideš udavit ćeš, ubit će me mama. Ozbiljno, ozbiljno. Ozbiljno, treba je. Ne bi to ona uradila, razumeš? Pa ništa, nije do tebe što ćeš. Ja završio taj odnos samo da se ne uput, da nemam pritisak matora kad bilo anđelo, sve živo. Nisam bio ni zaljubljen, ona sviđala mi se. Brate, još kad sam čuo te neke priče, ovako, onako, ona mi se počelo vrtiti u glavi. I sam sam se mi rekao, ono, zminao sam se. Sam vas slušao, trebao sam se skloniti odmah, zabunario sam se. I zato sam s njom odmah to završao. Da se ne ubunari, kojiš onda nema kraja. Znaš da si ti plašao da se ne zaljubiš u njega? Ma ne to, nego da ne uđeram ljudi odnosno, da ga ne mogu završiti nikako. Kojiš koji s njom, koji s Aleksandrom, viš da sam s Aleksandrom bio 20 dana, to se proteže 8 mjeseci. Dobro, nije ova taj, pa znaš da progonjana i ona polila.
one duše ki je ono svečica. Da bude, da ne bude da si prošla nekažnjeno. Dva dana ona mene malo tala, ništa ono. Da ne bude da si prošla nekažnjeno. Dobro, koliko je bio odnos, koliko me je jevala u mozak. Da, imali tri dana. A vidiš ti kad si rekao, znaš ona kao, to jednom ste počeli osnovno, ti kažeš tri puta ste počinjeli. To je meni stalno u glavi, to je meni... Zato se može lako da je to bilo dve minute, pa da smo mi stali, to je jedno. Pa Ana Bulatovića misli da je prolazila, pa stanemo, pa drugi put, pa je neugodno, pa gleda kameru, pa stanemo, pa treći put krenemo, pa matora se ustane, ako je neću više. Šta se zviđa? Ona je nešto dobro, tu je kajma, neću, neću. Neću ja došao. A šta ti ona kaže? Kad ste pričali? A ništa kao da... Da ne zna, da je strah, da ona... Ja imam osjeća da ona vidjela na testu da je drug. Nema takav osjeća. Svi pričaju da je vidjela na testu da je drug. I da ovaj, kako se zove, da je mislila da, da će otići, da vidi šta će s tim. I kako prolazi vreme da se sve više usrati. Da, jel ti da vidi?